Da izreka gde čeljad nisu besna, kuća nije tesna, istina, najbolje znaju Višnja Šljivovac i Rada Kovačević iz Melenaca koji imaju petoro dece. Skroman i bezbižan život ove porodice uskoro bi mogao da postane samo san, jer ova sedmočlana porodica ima rok da za 3 meseca pronađe novi smeštaj. Naša ekipa posetila je ovu porodicu i tom prilikom kod kuće smo zatekli majku Višnju i 2 najmlađe dece. Višnja Šljivovac kroz suze nam je ispričala o kakvom problemu je reč. Imamo problem, imamo rok od 3 meseca da izađemo iz ove kuće i nemamo gde. Recite mi koliko dece imate? Imamo 5 dece, 4 dečaka i 1 devojčicu. Dečak ima najstariji 10 godina, ćerkica ima 7. Onda ide Luka koji ima sad će napuniti 7 godina, Pavle, evo ga ovde, on će sad 5 i Mihajlo je najmlađi, on ima godinu i po dana. A kažite mi, suprug radi? Suprug radi privremene poslove, ovako sezonski, bori se koliko god može da izdržava porodicu, ja sam kod kuće, pazim na decu, vodim računa o deci, vodim računa o svemu. Dakle. Ovo nije moja kuća, ovo je kuća od mog ujaka, on je preko u Danskoj, međutim ima nekih problema i mora da dođe nazad, a meni je dao rok da izađem iz kuće 3 meseca, da se snađem negde da odem. Jel ste pokušavali nešto da nađete? Probali smo da nađemo, međutim svi kogod da čuje da imamo 5 dece, da je to više člana porodica, svi se nešto bune, nećka i probali smo čak i da konkurišemo za kuću, opština je dala neku svoju cenu, procenitelji su tako procenili, gazdi se to nije svidelo, tako da je i to propalo. Mi stvarno nemamo gde, a ja se bojim ako završimo na ulicu da će deca završiti u dom, da ću ostati bez dece i bez svoje porodice. A kažite mi šta vi konkretno tražite? Dakle, tražite krov nad glavom i nije problem ni kirija? Nije problem ni kirija, nije problem ni... Samo da neko otvori vrata od kuće, ako ima kuću, da mu je višak, da ne znam, da otvori vrata i da kaže izvoli, deca su uredna, znači nisu bezobrazni, nisu, kako da kažem, neuredni, poslušni su, dobri su, neće praviti krtog, ne znam šta drugo da kažem. Kakva su vam primanja? Kako živite sa 5 dece? Pa suprug radi, ovako sezonski, ide šiša ovce, prelazi po 300 km da bi zaradio, a ja sam domaćica, socijalnu pomoć imamo, dečji dodatak nemamo, zato što su nam deca na različitim adresama prijavljena i samo zbog adrese ne možemo da dobijemo dečji dodatak, roditeljski imam, ali to je pola mi ode na kredit, pola dobijem, tako da gledamo nekako, solidno živimo, nismo, da nemamo, da su deca gladna, da su hladna, da su, ne znam, ja, imamo. Nisu ni prljavi, ni ništa, samo eto, tražimo nekog da nam otvori vrata od svoje kuće, da kaže, izvoli, možeš da budeš ovde. Najviše bih voljela da to bude ovde u Melincima, zato što deca idu ovde u školu, jako su vezani za učiteljice. Ja sam jako vezana za ovo mesto, ovde sam odrasla. Suprug isto voli ovo mesto, makar što je iz susednog sela. Tako da ako neko ima kuću i ako bi hteo da nam pomogne, bilo bi mu jako zahvalno. Ukoliko ubrzo ne reše problem krova nad glavom, 5 maloletne dece završit će na ulici sa mamom i tatom. Ovim putem apelujemo na sve koji su u prilici da ovoj sedmočlanoj porodici iznajme ili ustupe krov nad glavom, da se jave na broj telefona 061 25 21 622.